pušteno, tako nešto. U poslednjih par dana sam baš počela da sanjam to. Majke mi jesam, sanjam i ustanem onako baš uznemirena. Dobro, danas si sanjala i mog Čaleta. Kažu da se to neće desiti. Sanjala sam da je on meni govori kako vas je bila fora, kako on voli nju, kako se oni stvari vole, kako sam ja samo tu bila, eto, čisto tako, čisto radi fore. Da, neće to bi čitao sam ja Junga o snovi. Neće se baš danima komentarišem njemu i Sanji, Andrijani za nasljedaka kako me to onako malo znemiri. Naravno da bi mi bilo, to bi bio, mislim, najveći poraz za mene. Zato što sam se toliko ono po meni ponizila i ispala svašta ovde nešto zbog ove ljubavi kao neku seriju, tako da smatram bi to bio najveći poraz za mene i mislim da posle toga bi se dosta promenila što se tiče ljubavi i ne znam, sigurno. Juče sam mu rekla, baš mašta komentarisali, to sam rekla kao kad bi mi to uradio, da bi mu se... U živo bi mu zagorčala, bukvalno, zapamtio bi dan kada bi... U živo bi mu zagorčala. Zapamtio bi dan kada bi...